Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli ovog petka u vašu omiljenu muzičku emisiju Grand Parada. Sanja Ćuliberg, Tihomir Tepić, vaši domaćini i večeras. Imamo sjajne goste, kao što ste već i navikli, tako da nećemo dužiti na samom početku emisije. Već ćemo pozdraviti i sjajan orkestar Mikice Gačića koji je večeras sa nama. Dobroveče, dobrodošli. I mi volimo što ste došli. Tako je. Puno iznenađenja i večeras, lepe muzike, dobre energije, atmosfere. Već je uveliko krenulo da bude ovako lepo, toplo, prolećno, da. Letnje vreme, da kažemo tako. Istina da, živa. Tako da ima dosta lepe i pršave muzike koju treba naučiti sad za ovaj letnji period. Ja sam dugo razmišljala koju boju da obučem, ali u skladu sa njihovom pesmom koja je izašla pre samo mesec dana i broji već 4 miliona, rekoh obući ću crveno, ali uskoro ćete saznati i zašto. Na samom početku emisije pozdravit ćemo i naše prijatelje. Vitaliso Venogil koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Biljne substance vitalizuju kožu, smanjuju krčevi, pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogil vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji emisije Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondiloze, lumbaga i šijasa i sportskih povreda. Da Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Ali sinonim za kralja u današnje vreme je da si onako dobar, odličan, pozitivan i negde i ona to otpevala u svojoj pesmi kad mu je rekla bio si moj kralj. Na samom početku slušamo i gledamo Anu Bekutu. Dobroveče i dobro vi nama došli. Kvari mi noćas srećan rođendan, budi nežan barem na moj dan. Noć je slatka, ali ja bol predosećam, stiže u paketu kao dar. Svi su prijatelji tu, ko u nekom čudnom snu, znaju da ti ljubiš nju. A ja, slaba naivna, slušam priče veštica i grizem gorku jabuku. Bio si moj kraj, a sad abdiciraj. Skini svoju krunu, pa je nekom drugom daj. Bio si moj kraj. Dragove na cestama, a ja brišem ponos kao stid. Bog mi svedok da te volim zauvek.
stavljena pred zid. Svi su prijatelji tu, ko u nekom čudnom snu, znaju da ti ljubiš nju. A ja, slaba naivna, slušam priče veštica i grizem gorku jabuku. Bio si moj grad, nastavljamo dalje sa našom emisijom i veliko mi je zadovoljstvo da je i on konačno došao u Grand Paradu. Odlično znam da ima dosta posla. Bila sam na jednoj od njegovih svirki ovde u Beogradu u septembru mesecu, zaista nekako drugačije sve to radi nego većina njegovih kolega. Nije ni čudo što je toliko i tražen i voljen kako od strane njegovih kolega i menadžera, tako i od strane publike. Amar Gile u Grand Paradi, dobroveče i dobrodošao. Dobroveče i nije me niko ovako najavio. Je li to istina? Istina. I hvala ti puno. E, pa hvala tebi. To je stvarno samo činjenica. Ja sam mislila da se pitaš na kom li je ona nastupu bila u septembru. Ja, razmišljam, ali ne mogu da nadođem. Ja to volim onako malo inkognito, da vidim šta se dešava, kako pametno, to izgleda. Pametno. Bilo je odlično, u svakom slučaju reći ti posle da ne reklamiramo. Hvala, hvala. Svaka čast. Kako si, Gile, šta ima novo kod tebe? Odlično sam, novoga ima i previše. Istina. Novoga ima i previše, što se tiče i privatnog života, što se tiče i posla, svega ima. Eto. Bravo, jesi zadovoljan? Mogu ti reći da sam prezadovoljan i sa pjesmama i sa privatnim životom. E, onda mi je to drago, to je onda pun pogodak. U ovoj emisiji nemamo toliko vremena da pričamo o privatnom životu, više o poslovnom, naravno, što verujem da i tebi više odgovara, ali naravno, kako i ne bi bio zadovoljan kad duetska pesma sa Ivanom Selakov, boga mi, za mesec dana 4 miliona. Vidim divnih komentara publici. Publika je oduševljena, ne da se dopada publici, nego je oduševljena. Ja sam to primijetio, inače ne čitam stvarno komentare, onaj, malo me onaj pogodi kad je neki negativan. Međutim, hajde rekao da pročitam, da vidim baš šta ljudi misle i stvarno su pozitivni komentari. A i Ivana Selakov, što tiče nje, svi znamo kako žena pjeva i sa njom je suradnja jako, jako vrlo lijepa. I onaj, odlučili smo se, pošto je taj prvi duet, ono, prošao 60 milijuna pregleda, rekao, pa hajmo i drugi snimit, ne bi li on toliko. I dobrim putem ide i, što je najbitnije, narod se svidio i prihvatili su ga ljudi i to je to. Kada biraš pesme, a ti stvarno imaš izuzetno, izuzetno lepe pesme, odmah sam te pitala za tvoju baladu. Sprema na sve. Sprema na sve. I mislim, znaš koliko puta u razgovoru sa nekim tvojim kolegama navode tu pesmu kao primer kako treba nekada rizikovati, posebno zato što kažu balade ne donose toliko posla. Tako je, onaj, ali ja baš razmišljam suprotno od toga. Mislim da ti balada upravo donosi posao, jer ti si pjevač i možeš da se pokažeš u baladi. I Sprema na sve, ja sam to govorio u nekim emisijama, to je meni moja najdraža pjesma. Nekako sam se dao u tu pjesmu Savi emotivno i spot je strašno dobar, tako da isplatilo se na kraju. E sad, tebe doživljavaju kroz tvoje pesme
imaš onako ti i neke fazon pesme, pa onako malo mangupske, pa onda imaš te i bezobrazne, da, i rumbe, da. I zapit, i svašta nešto. I svašta nešto, i onda tako, onda nas oduševiš sa jednom čistom emocijom. Kako bi ti voleo zapravo publika da te doživljava i kako te zapravo već sada i doživljava? Dugo si ti na ovoj sceni. Ja sam se takmičio i kroz takmičenje Zvijezdama Granda. Svi su mene zapamtili kroz balade. Aha. Ja sam u stvarnom životu i takav emotivan tip, ali baš emotivan, i mislim, volio bi da me ljudi tako gledaju. Ja sam te zapamtila kao jednog mangupa. Ali onog pozitivnog, ne ono. Dobro, i to je lijepo. I onda kad jedan takav mangup otpeva baladu, pa mora da mu se veruje, znaš. I to je lijepo. I hvala, hvala puno. Šta dalje planiraš? Šta se dešava? Šta možemo očekivati od tebe? Molim te, nemoj da nas zaboraviš, nisi gostovao, pa nekoliko godina ima. Sram je bio. Istina. I malo sam se upustio i kod kuće sam sjedio, tako da... Trebalo ti je možda. Jes, trebalo mi je malo da se odmorim. A snimali smo... Par pjesama već su završene. Uh-huh. Evo, izašla je ova Kamata sa Ivanom Selakov. Da. Sljedeća je opet balada. I to je jedna divna. Ajde, jedno svidjet ćete se. I odlučili smo da svaki mjesec i pol izbacimo po jednu pjesmu. Biće 9 komada. I bravo. Decembar da radimo, ako Bog da, Zetru. Wow, bravo. Pa mislim da je to nekako i očekivano. Mislim da ljudi traže i da su željni toga. I ja ću im pokloniti to. Ja se vrlo, vrlo radujem i tvojim gostovanjima i svim tvojim uspesima, tako da mi smo ovde, naravno, za tebe uvek. Šta slušamo? Starija? Hvala puno. Starija. Ajde da čujemo. Hvala najlepše. Hvala. Mala si uga, gdje ćeš ti na sjever? Ovdje opasno je, rizik sve je. Nemoj mene jer i kada ljubim, teško mi je da se zaljubim. Desit će se noć ili vetri vrele, ptice kao ja se stalno sele. Najljepša je sa mnom svaka zora, može sve i ništa ne mora. Još sam onaj starija, koks na cijela čašija. U srcu lov za druga, a za ljubav ne vjera. Si sve što zove se ljepota, opet ljubim ženu svog života. U tami moga srca živiš mila, za mene te majka rodila. Od mene će da te voli glava, sa čavolom noću pijem spavam. Noć ili dve, tri vrele, ptice kao ja se stalno sele. Najljepša je sa mnom svaka zora, može sve i ništa ne mora. Još sam onaj starija, koks na cijela čaršija. Sve što zove se ljepota, opet ljubim ženu svog života. U tami moga
noću pijem, spavam. Mali princ na ovom broju nije, ovaj ludak ljubi nježnije. Još sam onaj starija, kog zna cijela čašija. U srcu lav za druga, al za ljubav ne vjera. Wow, kakva pesma. Hvala vam. I sad, razmišljajući, dok sam slušala, razmišljam šta je to što njega toliko izdvaja od drugih. I ne znam uopšte da li sam toliko subjektivna, ali trudim, zaista trudim se da budem objektivna i nadam se da jesam. Emocija. Znaš, ja imam utisak, ti šta god da otpevaš da bi ti ja i publika verovali, stvarno. Evo, ti da sad, ti si mene potpuno ubedio sve ovo što si ti rekao u pesmi, ja sam sigurna da je to tako. Moglo bi se reći. Moglo bi se reći. Mali poklonči Hvala sport stream. I stvarno nema na čemu, jest, trudim se maksimalno. To je ono što publika voli i što prepoznaje, to je ta istina koja je, verujte, ako niste bili na nastupu, ista priča, ništa drugačije. Tako je, tako je. Nastavljamo dalje sa našom emisijom. Veliko mi je zadovoljstvo da je ona u večerašnjoj Grand Paradi. I uvek volim i da je vidim ovde i na emisiji, ali i na mnogim drugim mestima. I sada ću podeliti sa vama kako je to izgledalo kada je na promociji novog CD-a Mirze Selimović i Ivana Selakov zapravo izašla. I onda nešto se desilo. Ta energija koju ona nosila sa sobom i nosi je uvek. Ja sam je prvi put onako u potpunosti doživela. Još kad zapeva Ivana Selakov, što kaže Can iz Breakersa, kad lepava, kad zapeva se Ivana mi je lepo, mi ćemo to pretočiti. Ivana, kad zapeva se Ivana mi je lepo, dobroveče i dobrodošla. Jo, dobroveče, hvala ti puno, onako, baš lepoj najavi. To je istina, Ivana. Hvala ti, ali imaš jedan minus odmah na početku. Slušam, zašto koji? Nisi došla na neki nastup, pa bi tu energiju celu osetila, ne samo jednu pesmu sa dragim Mirzom. Pa ja, znaš kako, svaki put kad sam želala, sve je uvek rasprodato, nema mesta, rezervacija, mesec dana napred. Ja te pozivam da dođeš prvom prilikom, sledećem, kad budem negde u Beogradu, molim da dođeš te i da budeš moj gost. Biće mi veliko zadovoljstvo i stvarno to jeste tako. Nešto se stvarno dešava i to je tako godinama unazad kada si ti u pitanju, jesi ti svesna svojih kvaliteta i kada si ih osvestila? Ne verujem baš da nisi svesna. Pa dobro, radi se na tome, godinama. Ja stvarno nikad ne prestajem, ja nikad ništa ne prepuštam slučaju, nikad ne idem na nijedan nastup kao pa ajde polako, opušteno, snaći ćemo se. Ja se stvarno spremam ozbiljno za svaki nastup, koliko god to sad zvučava onako kao posle toliko godina bavljanja muzikom, ali ja volim da nisam inače u životu perfekcionista, ali što se tiče nastupa, posla, jesam. Ja pravim spiskove, ja to sve pravim, koje pesmi ću, gde mesto, kako, šta, prilagođavam publici, repertoar, naravno. I mislim da čovek uvek treba da radi, da se nadograđuje i da vežba i da upravo to kažem, radi na sebi, da bi opstao, jer najteže je u ovom poslu opstati. Nije opšte problem sad ti kao da budeš popularan, bljesneš, snimiš neku pesmu ili neku foru i kao postaneš popularan, trenutno ubijaš ono preglede i sve, ali najteže je opstati godinama. I ja skidam kapu svakom pevaču, pevačici koji traju, ne znam, više od 5 godina, a kamoli ove karijere po 30-40 godina, to je stvarno jedno veliko poštovanje. Koliko traje tvoja karijera već sad? Pa, traje, ajde da kažemo, profesionalna, ovako od ozbiljne prve pesme, 15 godina. 15 godina. Da. I sad, 15 godina, šta je još interesantno u vezi sa tobom? Kako si uspela da uopšte, ja znam odlično kakvi su novinari, imaš divnu saradnju sa svim novinarima, imaš divnu saradnju i toliko lepog uvek ima neko da kaže o tebi, od afirmisanih i neafirmisanih pevača, i kad god se pomene koja je jedna od omiljenih, ako ne i omiljena pevačica, to si ti. I uvek, ja znam da si ti jedna, ali stvarno, ovo nije televizijski, znaš, nego to je mnogo lepo i značajno istaći, posebno tvojim mlađim koleginicama, da ako imaju hit,
to dalje ne znači da treba da se uzvezde i umisle da su zaista neke ozbiljne zvezdetine i tako da se ponašaju. Znači, ajde da pogledamo kako to Ivana Selakov radi već diskografski 15 godina. Pa evo, možemo jednu... Ja volim onako i da se prisetim nekih starih pesama. Ovaj. Nisam uvek da budu nove pesme. Dobro. U emisiji. Ali kako si uspela sve to? Da ostaneš tako... Pa... Pri zemlji, kako da kažem. Pa zato što sam to ja, zato što to nije, stvarno, to nije gluma. Ja sam takva, kakva sam. I ja ne mogu da budem drugačija. Ja se užasno loše osjećam ako kao nešto sa glumim što nisam. Mislim, to stvarno, to je užasno meni. Napor. Ali mislim da koliko moglo je tu mnogo više još da se uradi, da sam bila malo prodornija, da sam malo imala taj showbiz njuh, ali ja to nemam. Ja kažem, Bog mi je dao da pevam. Ja volim da pevam, obožavam da pevam za publiku i to je ono, eto, drago mi je što si ti samo 1% toga osetila na promociji kod našeg dragog Mirze. Volela bih da osetiš to 100%. Ne, definitivno. Jer ja stvarno dajem se bukvalno 100% na nastupima i, i to mi je ono što mi je najbitnije. To sam ja. Ove emisije i sve ovo gostovanja po televiziji, to je nešto bez čega se ne može u ovom poslu. Ali ja sam svoj na svome na bini, na sceni. Da, to je to kad je čovek zadovoljan s ovom, pre svega i kad voli posao koji radi. Šta slušamo mi večeras, iako imaš toliko lepih pesama? Pa mešam, kažem, ja volim uvek nešto... Šta ćemo sad? Pa nešto može malo opet starije. Ajde. SOS. Ajde, SOS. To nisam dugo pevala. Budite kao Ivana Selakov. Telo se bori, krvni kori, život mi je gotov. Ti me izleči, puti ove noći protiv otro. Zovem te, dođi, dođi hitno, SOS ti šaljem. U bolu rekord postavljam, idem tome dalje. Znaš da nisam jaka. Svima kažem da sam dobro, nikad bolje. A zbog tebe budna ja sam sve do zore. Tražim nešto nama slično, pa te zovem nezvanično. Evo se bori, krv mi gori, život mi je gotov. Ti me izleči, budi ove noći protiv otro. Hitno SOS ti šaljem, u bolu rekord pozdravljam, idem tome dalje. Nije važno šta je šta više, poljubac mi svaki s tobom prošlost briše. Svima kažem da sam dobro, nikad bolje, a zbog tebe budna ja sam sve do zore. Tražim nešto nama slično, pa te zovem nezvanično. Evo se bori, krv mi gori, život mi je gotov. Ti me izleči, budi ove noći protiv otro. Zovem te, dođi, dođi hitno, SOS ti šaljem. U polu rekord postavljam, idem tome dalje. Evo se bori, krv mi gori, život mi je gotov. Ti me izleči, budi ove noći protiv otro. Zovem te, dođi, dođi.
izvini, Sanja, moram da te prekinem, ovo je jedno iznenađenje. Ja mu nisam dao da ode kući. Ajde, Gile, vamo. Neka nisi. Ne, ne, vidi, ovo je iznenađenje za sve nas. Nisam dao Gile tu da ode kući. Stani ovde pored Ivane, slobodno. Tu. Čekaj, daj mi samo mikrofon. Evo, izvoli. Hvala, Saki. Nije bila fora da te pustimo, da odeš kući, a vi imate super duet, a moramo da ga čujemo večeras u emisiji Grand Parada. E sad, izvini, dobro večer s moje strane. Ono što ja moram da te pitam, Ivana, zašto ovaj drugi duet opet sa istim izvođačem? Zato što... Nam je prvi dobro. Eto, upravo to. Da. A ima još bar 10 stvari koje bih ti mogla reći. Stvarno? Dobar čovek, dobar također pevač... lagani, dobar saradnik. Dobro vam se slažu glasovi, brzi ste u studiju. Vidiš, evo, već koliko smo, 5-6. A pošto je Gile malo komplikovan po pitanju snimanja i dolaska na snimanje, mislim, znam iz iskustva, znamo se već dugo godina, skoro 10. Je li ti bilo teško sad dovući ga da se promoviše ta pesma? Ja sam ga zadržao, ovdje čovjek treba da pobegne, ako ne može. Jesi ga vukao, neko vrati se skoro. Nisam, dođe, on sluša. Pa dobro. Ja njega razumem, jer nisam ni ja neko ko baš sad uživa uopšte u toj, sve ovo neka medijska paža, je li tako? Pa jeste, da. Ja baš sam malo pre... Show business. Tako je, ja sam malo pre baš pričala sa Sanjom, dragom. Ja sam svoj na svome, a znam i za Gileta, na bini sa publikom i to je naše prirodno stanište. Pa to je meni najbitnije ostalo. Naše prirodno stanište. Ovo sve ostalo je nešto bez čega ovaj posao ne može. Ali ono je naše prirodno stanište, stvarno. Da, ali dobro, kamata je dobra. Vidim da se već i tekako sluša i da ima odličan broj pregleda, ako je to merodavno sad već na tim društvenim mrežama. Ali bitno da vi to znate na terenu najbolje. Pa vidi, najbitnije je to. Meni ne igraju ulogu, iskreno, pregledi, mada sam zadovoljan s pregledima, ali najbitnije je da je narod prihvatio tu pjesmu i da pjevaju na bini samo. Bravo. E, pošto mi vas mnogo volimo i cenimo i znam da publika voli kad vi dođete u gosta, odmah vi meni obećate da dolazite u sledeću Grand Paradu, pa se onda na telare ispričamo. A sad, premijerno kod nas njihov drugi duet. Izvolite, dame i gospode. Hvala. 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 Emisija Grand Parada, puno gostiju, puno interesantnih i novih stvari koje vam predstavljamo večeras upravo ovde kod nas. Volim kad nam dođe u goste, uvek je pozitivna, uvek je vesela. Ja volim da kažem da mi je malo ovako sve što je starija više podsjeća na Merlinku, ali to u onom pozitivnom smislu. Meni draga Ivana Šašić, kako si mi samo lepo u toj plavoj boji. Jao, dobro veče. Mi smo malo izmenili koncepciju. Sedeli bi, ali ja ne mogu da sedim. Ali dobro, ne moramo da sedimo stalno. Vidi kako imaš lepe noge, treba da se slikaju te noge. Nema smisla to ne pokazati nekad. Pa pokazujemo, ali kratko ne mogu da sednem. Vidi, leto ide, Ivana, lepo vreme, potpuno je normalno. Znaš, mene moj direktor učio kad smo počinjali da radimo ovde, što golje, to bolje. Znaš, tako da prosto je to negde grand filozofija. Šalim se. Cover koji je napravio opšti haos. Jeste. I napravio tebi puno posla, hvala Bogu na tome. I negde te traže. Pa, na moju sreću, evo, otpevah ja, ljubav se ne uči, napravi od pesme hit, traži se i ono što je najbitnije, na veseljima se traži. To je ono što je najbitnije. Kaži mi, kad si birala pesmu koju ćeš da pevaš dok si snimala te kavere, je li ti bilo negde na pameti da će to da napravi takav posao, da će ljudi toliko da slušaju, da šeruju, da pevaju? Ne, znaš što je zanimljivo? Zanimljivo je što su i pre mene već otpevali ovu pesmu, ali se ništa nije dešavalo. Tako da je ova teta došla i otpevala i napravila hit. Zato što toj teti to negde stoji tu. Tako je. I prosto negde ako čovek oseti pesmu i oseti to što jeste i radi i prezentuje to, onda u stvari to bude ono iskreno i to je ono što publika nauči. To je to, to sam ja. I nema varanje, ono što uvek pričamo i Sanja i ja kroz ove emisije, koliko god i mi se trudili da negde i podržimo sve i da negde i dobro onako i ohrabrimo, damo vetar u leđa, ukoliko to nije prava emocija, nije iskreno, džaba. Imam ja dosta svojih pesama koje sam otpevala i koje sam izdavala, ali sam, moram iskreno biti, dosta toga i radila na nagovor prijatelja, da je to dobra pesma, da je to, ali eto, možda se mene nisu pronašle. Imam ja dosta tih nekih pesama. Ali evo, ipak te sad našla i dolazimo upravo do one priče da nikad nije kasno i da čovjek ne treba nikad da odustane bez obzira na vreme, na period, na bilo šta, treba negde verovati sebi. Ti jesi verovala sebi, otpevala odličnu pesmu i pripremaš dalje šta? Pa i otpevala sam još par kavera. Družit ćemo se vrlo brzo sa nekom novom. Ali moram da kažem da
I ono što sam ja uvek govorila za sebe da nisam zvezda, ali mi je najbitnije da trajem. I ovo je dokaz da nikad nije kasno, ali je osnova svega da traješ. Pa najteže u stvari traješ. Pa jest. Jer zvezde jest. Više ih ima onih padalica. Pa znaš kako, ja sam preko 30 godina u poslu, mnoge sam dočekala i ispratila. A evo mene još ovde. A zato što se zvezdama neuspeh ne prašta. Pa i toga ima, i toga ima, ali neka mene zlatna sredina i naj... Meni je tu najlepše. Ivana, samo ti nama slikaj noge što više i bit će sve u redu. Hvala ti puno, draga damo, izvolite. Hvala lepo. Bravo Ivana, svaka čast. Hvala lepo. Vitali Suveno Gel, da se nađu opet za moje noge. Trebalo, pa vidi sve za tvoje noge. Ja, danas zato je emisija posvećena lepe. Tvojim nogama. Hvala. Pa ti kako god hoćeš. Pošto da pevaš, da znaš što smo već ustanovili gradiva, sad malo pričamo o tvojim nogama. Moš. Realno. Pa moš. Bila je ovo Ivana Šašić, nama je bilo jako lepo uz nju i eto nje uskoro sa novim kaverima. Vi nastavite dalje da uživate uz vašu omiljenu Grand Paradu. Dosta gostiju, dosta pesama, kao što i sami možete da procenite i u večerašnjoj Grand Paradi, a rekla bih prvi put sa nama večeras je i Duba. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, Sanja, bolje te našo. Kako ste? Evo dobro, držimo se, ide polako. Vi ste sve vreme ovde, videla sam vas. Kako vam se dopada naša emisija? Pa jako mi je zanimljivo, čak sam jedno, samo 2-3 puta izašao po vodu, ništa više, baš mi je dobro. E, onda to je dobar znak. Onda to je znak da se biće još bolje. Sviđa i gledaocima. Šta promovišemo večeras? Pa, moju prvu pjesmu, znači, koja dobro. Je izašla je već... Pa mislim da čak i ima 2 godine kak je ovaj prošao, kak sam pobjedio na... Nikad nije kasno, u 7. sezoni, po glasovima, po Facebook glasovima. Mm-hmm. I odmah nakon toga sam izbacio pjesmu Od ponoći do jutra u suradnji sa Sašom Miloševićem Maretom. Lepo. I šta se onda desilo? Onda se desila jedna mala pauza do negdje 4. mjeseca. Onda sam napravio jednu suradnju sa Draganom Kojićem Kebom. Da? I onda sam izbacio drugu pjesmu, Koga da krivim. Sad radim na 3. i onda na 4. se opet vraćam kod Mareta.
O, interesantno. Nadam se da će i ove dvije sad nove biti do kraja godine gotove. Zapravo ova bi trebala biti kroz mjesec, dva, a ova sljedeća mislim da će biti do kraja godine. Koliko vam je doprinulo za prepoznavanje publike samo učešće, a kamoli ta pobjeda koju ste i naveli u serijalu Nikad nije kasno? Pa jako puno mi je doneslo, pogotovo tamo po Hrvatskoj, tamo sam najčešće i sve je to jako dobro krenulo nakon toga i stalno imam nastupe. Jedino što mi je problem što sam u Njemačkoj, onda jako puno putujem. Aha. Njemačka, Hrvatska, ali dobro. A nastupate po Njemačkoj? Da, da. Ima i tamo, nema previše, ali ima ovako dosta i privatnih fešti i tako. Ima. Češće se u Hrvatskoj? Najčešće. I šta se peva ovih mjeseci, ajde da kažem, da ne kažem dana, ne znam kada ste posljednji put imali. Pa mjeseci, čak i godina. Pa pjeva se sve. Sve? Najviše narodnjak, znači ja sam kad sam došao na Nikad nije kasno, tu sam, moj prvi nastup je bio od Šabana Šaulića, pjesma Na njenom venčanju. Aha. I sa tom pjesmom sam, znači, sve napravio i po toj pjesmi me svi znaju. Nakon toga je bilo još 5-6 pjesama koje su ono ljudi baš prihvatili, svaku su prihvatili, ali ta neka koja im je Na njenom venčanju je baš ostala i znači gdje god... Tako su vas zapamtili. Obavezno, na svakoj fešti nema bez te pjesme, bar dva puta. Bravo, bravo, to je dobar znak, to je dobar znak. I naravno i ove dvije nove koje ću promovirati, isto ljudi i slušaju i traže i tako. E sad, šta slušamo, čiju pjesmu večeras i kako se zove? Slušamo prvu pjesmu Od ponoći do jutra. Dobro. Autor, slobodno pomenite. Autor pjesme je Saša Milošević Mare. Hvala najljepše na razgovoru, izvolite. Hvala vama. Ne znam ja za bol, jer sve sam prošao do sada muški ponosno. A to što me guši, šta je to? Nešto jače sigurno da bi preživio. A kad si rekla zbogom ja, u to nisam vjerovao, da je tada i moj kraj počeo. Čekam dan, na nogama uspratvam, bolesno je stanje, još ne volim ništa manje, ko nas je kleo taj je uspio, od naše ljubavi osta pepeo, od naše ljubavi prah i pepeo. Znam ja to, to je gorko kajanje što sam te volio. A kad si rekla zbogom ja, u to nisam vjerovao, da je tada i moj kraj počeo. Od ponoći do jutra, ko bez glave gradom luta, ne mogu da dočekam dan, na nogama uspratvam, bolesno je stan. Ono ci do jutra, con bez glave gradom luce.
čekam dan, na nogama uspravam, bolesno je stanje, još te volim ništa manje, ko nas je kleo, ta je uspio, od naše ljubavi osta pepeo, od naše ljubavi prah i pepeo. Sada ću tiho govoriti kako biste me pažljivo čuli. Došao je trenutak da Tihomir Tepić još jedan svoj cover otpeva upravo kod nas u Grand Paradi. Jedna posebna balada, Mene učilo vreme. Uživajte. Mene je učilo vreme da patim, praštam i molim. Mene su učile godine da pijem i da volim. Mene su učile godine da pijem i da volim. A ti, ti si ostala sama i niko saznati neće što je bilo među nama. Sama i niko saznati neće što je bilo među nama. I definitivno ovo je jedna od onih pesama na koje niko ne može da ostane ravnodušan. Da, negde nam je Halid, moram priznati, bio stvarno inspiracija kad je bio kod nas gost u emisiji Grand Parada. I baš time što je rekao da voli da se pevaju njegove pesme i mi smo tu negde dumali šta. I na kraju izdumali odličnu pesmu i drago mi je stvarno što se ljudima i dopada i što su negde pozitivno reagovali i što je sad pevaju. Da, i pevaju i pevaće. Ovo je bio treći od četiri kavera, što znači ostaje još... Sljedeći petak. I neće vas više maltretirati. Da, vidjet ćemo. Vidjet ćemo. Pratite nas, pratite nas. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i sa mnom u Grand Paradi je neverovatno harizmatičan čovek. Gostovao je u Grand magazinu kod mene i zaista je onako pobrao sve simpatije. Čak sam sa kolegama komentarisala. Amko Kovačević, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, draga moja, bolje vas našli. Kako ste? Super, odlično. Da sam znao da je ovako dobro, ja bih došao ranije. Jel da? Kad ranije, kad ste stigli odmah i pre snimanja? Mislim da sam znao da je ovako ovdje fino, Grandu. Toplo. Ja bih davno došao. Da bi čekao ovako dugo. Ja rekao na pre početka emisije, rekao, pa možete vi ovde da zanoćite, zašto da ne. Divno smo se družili u Grand magazinu, sigurna sam da su i kod vas bili jednako pozitivni komentari, kad su kod mene onako lepo komentarisali i kolege i ljudi koji su gledali. Jeste zadovoljni kako je proteklo? Ne bih ja ništa da dodam, ja samo kažem perfektno, super, fenomenalno. Jel promovišemo i večeras vašu pesmu? Da, da, naravno, spot, moj Dule, kompanija i... Ta pjesma ide večeras prva. Kompanija Šljivić. Kako se zove pesma i ko su autori? U ime ljubavi se zove pjesma Dado Dilovat Felić je uradio komplet. Znači, tekst, muzika i to. Buco, Beograđan, svirao gitaru. Meho je svirao flautu. Ima divna faza gdje flauta svira da momci mogu to malo da srede. Tako da je pjesma, kako da kažem, volim te više nego što ono treba da te volim, ali neću da te molim, tako da je to perfektno. Aha, ima smisla. Ima smisla. Je li u planu možda još neka nova pesma pred leto ili nešto? Lijepa moja, ja za 5 dana snimam kompletan album, završavam. Wow! 3-4 su pjesme već gotove, 5 snimamo za nekoliko dana. Do juna mjeseca je gotov novi album. To ide ko u trikotaži. Sada sam šokirana.
Pa kad ste to odlučili? Niste mi to rekli. Mi ovde pijemo kafu pre početka emisije, udeljujemo jedni drugima komplimente, a vi osnovnu stvar mi ne kažete. E, to se zove iznenađenje. Mm-hmm. Da iznenadim ja tebe, a ti ćeš mene posle, uspeli znaš. Uspeli ste. Da. Koliko onda novih pesama očekujemo na albumu? Devet novih pesama. Hoće li se snimati spotovi za devet pesama? Najmanje dvije. Već sam dogovorio sa Duletom. Da. Sa gospodinom mlađim Duletom. Tako da, ja sam ti rekao i prošli put, idemo u zabavni dio. To sam ti rekao prošli put. Jeste. Odlazimo iz te takozvane narodne, idemo u tu zabavnu i tako da pravimo sad tu neku novu frazu i to će biti novi spot, nešto u zabavnom stilu, tako. Jedva čekam da čujem kako to zvuči, a do tada da slušamo još malo ovoga što ste snimali ranije, može? Sa zadovoljstvom. Hvala vam, ko najljepši, izvolite. Ako nekad kažem nešto, mila, što ti smeta, što te zavoli, oprosti mi, ne lomi mi krila, moje srce previše te voli, moje srce previše te voli. Ko voli, taj griješi, al sve može da se riješi. Na grudi mi ruku stavi, da osjetiš vulkan pravi. Srce slavi u ime sumnjaš u mene, nemaš razlog, kunem se životom, moja ljubav jača je od stijene, opijaš mi dušu tom ljepotom, opijaš mi dušu tom potom. Ko voli, taj griješi, al sve može da se riješi. Na grudi mi ruku stavi, da osjetiš vulkan pravi. Srce slavi u ime
čista pluća, prošetaj se do Meljaka i nadiši čistog zraka. Magistrala puna je kafana, na sve strane muzika se čuje, Lipovica sveži dašak šalje, da ti nežno telo pomiluje. Lipovica sveži dašak šalje, bravo, svaka čast. Snežana Jovanović, Šikica. Dođite ovde kod nas, dobroveče. Možete ovde kod nas, slobodno. Dobroveče, dobro vas našla. Pa, Snežo, ja ne znam da li smo mi imali prilike ili ti Šikica, ova, tako ćemo, tako vas svi bolje znaju. Da li ste vi ikad bili kod nas u Grand Paradi? Pa ja uskoro, uskoro. Ja, znači, mislim da niste gostovali. Bilo se kod Dragane i kod Vesna. Ali u Grand Paradi niste ovde kod nas. Niste bili. Prvi put se pojavljuje. Prvi put jeste. Šikice, toliko smo slušali priče i o vama i mislim da smo mi Tihomire zapravo nju slušali na jednom veselju. Jesmo. Pre nekoliko godina, je li tako? Jesmo, kod Bilja naše drage. Tako je. I slušala sam ja priču o vama. Je li istina zapravo od jedne pesme da ste vi sagradili tri kuće? Tačno, jeste. Jeste. Pa tad je bilo i para, tad je bilo i svega. U džakovima da ste donosili bakšiš. Nije bilo džakova, ali... A ko da je bitno? Tri kuće, tri kuće. Ali tada u ono vreme otpevati pesmu, ali bi se šikicala. To je bilo, stvarno bilo katastrofa, bila je hit. Šta da kažem? Pa dobro. A šta ste vi rekli kad su vama rekli, sad ćete ovu pesmu da pevate? Kakva je bila vaša reakcija? Je li bilo ono, de bre to da pevam, šta će ljudi mi kažu ili... Ne, meni se sviđalo to, ja sam to, ja volim te šaljive pesme. I tako da, nisam rekao gde da pevam. Kako da ne? Uvek ću pevam dobre... Dobre pesme, šaljive pesme. I da ostanu. Tako i da ostanu. Danas je to hit, da se mi nalažemo. Jeste, jeste. Nema veselja. Nema veselja, istina živa. Šta smo mi večeras sada čuli? Čuli smo pesmu Magistrala.
ja sam nešto napisala da ovi kompozitorovi moji što su napisali, ja mislim da je ovaj Ljubiša Marković Piranac, tako, to je to. I ovaj, radio je ovaj pesmu, on je napisao tekst, a aranžmane i melodiju napravio je Milan, moj sin Jovanović, i Ljubiša Tajson, tako je. Da, baš sam teo da pitam, ovaj, jel te sin nagovorio da snimiš sad pesmu posle toliko vremena, pošto smo ga malo previdjeli? Ne može on meni da kaže šta ću ja da pevam. Pa ne da kaže, nego da te nagovori, da kaže ajde mama snimi ne, više nešto. Ne, ne, on mora mene da sluša. Dok ja vrdam, on mene da sluša. Da, još samo da spomenem ovaj studio, kako se sad, kao, Nemanja Popović i mlada koleginica, koja mi pevala druge glasove, ja mislim, Manja Marković. Niko se neće naljutiti, bitno neće, da ste ih pomenuli, ipak ste vi šikica i bilo je čast raditi sa vama. Tako je. E sad, kada govorimo o pesmama, ima danas isto dosta nekakvih šaljivih pesama, mada oni se ne kategorišu kao takve u različitim žanrovima. Kako se vama dopada situacija na estradi, kako je komentarišete? Baš me interesuje s obzirom da, eto, vi ste neko ko je poznat po dobrom veselju, dobroj atmosferi i interesantnim pesmama. Pa jeste, ali vreme se menja. Aha. No, devojke sad ove mlade, omladine ove pevaju, njihov fah, ono što njima odgovara. Vam se dopada? Pa što da ne? Ko vam se dopada, recimo? Koga biste izdvojili onako da vam, da je baš po vašem ukusu? Pa dobro, znaš, ja, na primjer, volim ovaj Adila, volim ovu malu Mariju Šarifović, dobro peva i ima dosta. Da, ali šikice je... Ali ja sam nabrojila ono što meni... Nema veze, ali pa, šikice... Pa da, to je point. Ono što je bitno je da vi nestajete, u stvari. Možda niste na televiziji, možda ne snimate pesme, ali vi radite non stop. Pa radim ja, radim, pojavljujem se ja i na drugim televizijama, ali sad zahvaljujem Kući Grand, sa kojom ćemo sarađivati dalje. Divno. Šta slušamo kao drugu pesmu, Šikice? Pa slušamo drugu pesmu gospodina Lazara, ovaj, Baba i Deda, tako se zove. Je li isto nova pesma, jel? Jeste o, nova, lepo. Tako da, ovaj, odlično. Znači, Magistrala i Baba i Deda, dve nove pesme, premijerno i Misi Grad Brada. Tako je, jeste. I to vruće od Šikice. Jeste. Hvala puno. Hvala vam. Hvala vam najlepše. Hvala puno. Ko brod puna
a baba daje džaba. Kaži deda kolka suma, sigla baba kobrot puna. Kaži deda šta ti treba, stigla baba daće džaba. Kaži deda kolka suma, stigla baba kobrot puna. Emisija Grand Parada i ovog petka uživamo. Meni izuzetno zadovoljstvo što je naš naredni gost obučen takođe u crveno. Nekako mi se sad oni Sanja tako dobro uklapaju ovo sedalo. Oliver Roland Rocky. On kaže da ga pod Rocky najbolje prepoznaju. Možda te ga znate iz serijala Nikad nije kasno. A ako ne, tu smo da utvrdimo gradivo. Dobroveče i dobrodošao. Dobroveče, Rocky. Dobrodošao. Dobroveče. Dobroveče. Prvo da se zahvalim što ste me pozvali u vašu emisiju. I pošto ću premijer na ovu pesmu da večeras izvedem. Da, ali evo, Tihomir, lepo, baš si u pravu. Neverovatno. Prosto, baš onako idete jedno. Jeste, kao da smo voditeljski par, ali oprostite, Rocky, ali ne da mi je svog Tihomira. Moram da kažem da sam ja ovu garderobu spremio za prošlogodišnje finale u koje nisam ušao. Ostala garderoba, evo sad iskoristim da je... Bravo. A to je znači bilo u stvari kao ipak mantra, jel, privlači, pa bolje ti imaj nego u zlu ne trebalo nek stoji. Šta bi obukli da nije bilo? Tako je, jeste. Rocky, kako je vama sada kada kažemo emisija Nikad nije kasno, šta vam prvo pada na pamet, kako je bilo iskustvo? Pa iskustvo je bilo divno, ja moram da kažem, to je stvarno jedna lepa emisija, onako porodična i ono promoviše ljubav, porodične vrednosti i tako. Ono što je divno u serijalu Nikad nije kasno, jel, jeste isto takmičarskog duha kao i Zvezde Granda, ali potpuno drugačije, jeste da nema veze ko će da pobedi. U suštini više je bitnije da se to ljudi lepo druže, da pevaju dobru kvalitetnu muziku, da se negde možda hitovi koji su negde i zaboravljeni približe današnjim generacijama. Upravo tako, ja sam to tako i doživeo, ja se uopšte nisam takmičio, ja sam furao neki svoj fazon i to je tako, je prošlo. Dobro, publici se to svakako dopalo, međutim, ono što jeste... Oprostite što ću tako karakterisati, interesantno u vezi sa vama jeste i vaša životna priča, pesma upravo koju ćemo i čuti i koju promovišete ovde kod nas, baš je onako, tiče se vašeg života. Vi ste u 53. godini saznali da imate polubrata. Da, po majci brata, pa to se tako desilo da nisam znao i majka moja iz Leskovca i tamo je... Je bila devojka, imala momka i voleli se momak i devojka. Ona ostala u drugom stanju, momak pobegao. Ona jadna ćutala, uplašila se da kaže bilo kome dok nije narastao stomak. I onda je familija, znate kako u to vreme je bilo sramota roditi vanbračno dete. Onda su je, bukvalno su je naterali da potpiše da ga daje na usvajanje. Nikada ga nije, znači rodila ga i nikada ga nije videla. Niti je on video nju. On je sa 20 godina saznao da je usvojen. Kad je dolazio u vojsku i baš, mislim, sudbina je tako napravila da je on dolazio da služi vojsku u Zemunu, tamo gde mi blizu živimo i gde moja tetka preko puta kasarne živi, mamina rođena sestra, i čak je radila u kiosku, prodavala vojsci cigarete i čak su se sreli i posle ta priča bila, ali su se složile tako kockice. Majka je umrla, nažalost, 2000-te, on je jadan se nadao da će da je upoznao, nikad je nije upoznao. Mi smo se jednom sreli, posle par meseci i on je umro. Iznenada. Tako da je, mislim, priča je jako teška i tužna. Ja sam pod celim tim utiskom napravio ovu pesmu, sad što ću da izvedem. Kako se zove pesma? Pesma se zove E, moj brate nepoznati. I nisam hteo da upadnem u zamku da bude patetika, nego sam uradio, pošto je dole jug u pitanju Leskovac, onda sam je u tom fazoni uradio da bude trubačka i radili su mi baš ljudi koji su odozdo, ako mogu da spomenem, da. Autor teksta sam ja i muzike. Svirali su i Miloš Nikolić trube, Beki Fazlijević bubanj, a moram posebno da pohvalim Nina Ademovića, našu legendu, koji mi je to sve onako uobličio i napravio da pesma bude po meni fantastična, publika će da oceni sama da li je to ok. Je li vam bilo teško ili onako bili ste i ponosni što snimate ovu pesmu? Ipak ta tematika, koliko god da muzika je kontra od čitave ove priče koju smo čuli, sigurno nije jednostavna. Da vam kažem, kad mi je poslao prvi snimak, ja sam plakao ko malo dete. Kad mi je poslao prvi snimak pesme, kad je već urađen i kompletan aranžman i sve, i kad je krenula truba,
Ja ne to. Dakle, brate moj nepoznati, da. Je li tako? Da, brate nepoznati. Oliver Roland, zvani Rocky, premijernu emisiji Grand Parada, slušamo vašu pesmu. Izvolite. Hvala. Sve je laž. Nije htela da te da, ali te tuđinu ze. Celoga života majka krila je za tobom suze. Brate moj, u životu sve je laž. Lažni osmeh, gorke suze, od majke te tuđinu ze. Brate moj, veruj brate, sve je laž. Taman misliš da sve znaš, onda shvatiš sve je laž. Možda sam te negde sreo, mada ni sad nije kasno da poneku popijemo. E moj brate nepoznati, kako dani da se vrate, da sa svojom majkom budeš, da srca vam ne pate. Brate moj, sve je laž, lažni osmeh, gorke suze, od majke te tuđinu ze. Brate moj, veruj brate, sve je laž. Taman misliš da sve znaš, onda shvatiš sve je laž. I kad misliš da sve znaš, veruj brate, sve je laž. Nastavljamo dalje sa našom emisijom i prvi put u Grand Paradi je sa nama mlad momak po godinama, ali boga mi, on od svoje 13. godine bavi se muzikom. Svašta nešto je učinio što se tiče toga u svom životu i završio muzičku akademiju. Instrument koji svira je harmonika, a večeras promoviše svoju pesmu koja se zove Ljubav veća od života. Dino Beharović večeras u Grand Paradi. Dobroveče i dobrodošao, Dino. Dobroveče, bolje vas našao. Veliki pozdrav za sve vaše gledalce i za sve ljude u vama u studiju. Da, do duše, Dino ima 29 godina, ali deluje mnogo mlađe. Da. Baš onako deluješ mladoliko. Da. Tipa, maksimum 18, hvala, ako bi ti dali plafon, što bi se rekla. Hvala puno. Kaži mi, Dino, je li ti bilo teško da se sa harmonike prešaltaš na pevanje ili je to nekako išlo jedno s drugim? Pa, u početku sam svirao harmoniku, ajde da kažem, svirao sam te narodnjake i opredijelio sam se za školu. Išao sam, prvo završio nižu muzičku u baru. Srednju sam završio u Podgorici i akademiju sam završio na Cetinju. Tako da u tom periodu prelaska sa akademije prešao sam i da sviram klavijaturu i u početku sam počeo sam da sviram, pa se pridružio tu moj otac
sa kojim da danas isto svira. Upo sjajno. Ovaj, tako da, eto, nas dvojice smo tu. O, bravo. O, pa familijarni biznis. Da. Vidiš, familija, dobra fora, da. Da, ali isto tako, osim tog biznisa koji može tako da se i kategoriše, jeste i da je to nekako ljubav nasleda. Pretpostavljam da si kao mali dečak gledajući i slušajući oca i čitavu tvoju porodicu koja je muzički, jel tako, opredeljena i samim tim nekako i ti poželeo pa tako, da budeš je, kao jedan od njih. Otprilike je tako, ovaj, tu smo ja i tata, mislim, tata je ovaj prvi počeo da svira, imao je taj neki veliki bend i aha, u suštini, ovaj, ajde da kažem, život nas je tako ponio da sam i ja morao ovaj, da se uključim, ovaj, da kažem, da se tako izrazim u kafanu. I ovaj, u suštini majka i sestra su tu kao moralna podrška. Bravo. E sad, ali kaže Tihomir... Lepo podeljeno, vidi, lepo podeljeno. Definitivno. Ali kaže Tihomir, imaš 29 godina, zaista izgledaš kao da imaš 22, ajde, da sad ne preterujemo. Ja lažem, šta ću, mislim, na televizoru, pa da. Dobro, hvala, ja. Hvala vam puno. Kako si uspela da se sačuvaš od kafane, od tog noćnog života, da zadržiš i mladalački duh, a boga mi izgled? Pa ne da mu tata da pije. Otprilike je tako, otprilike je tako, bravo, šalim se. Bravo. Ovaj, pa nekako pratio sam, ajde da kažem, imao sam neku dobru školu i sreću da me otac učio svemu, tako da on ima neku, ajde da kažem, dobru tu kafansku školu, tako da me i dobro uputio na pravi put. Bravo. U stvari tu je, u stvari ljudi ni ne znaju, treba biti dobar psiholog. Otprilike, da, tako, tako. Da dobro proceniš sa kim ti imaš posla i gde u stvari otprilike, pevaš. Dino, čime si ti to nama predstavljaš ovde premijernu emisiju Grand Parada? Pa ovaj, inače moja treća pjesma za koju je radio tekst i muziku je radio Bane Opačić. Ovaj, aranžman je radio Mario Pajić i naravno spot je radio Dušan Šljivica, njegovom ekipom. A kako se zove pesma? Ljubav veća od života. Ajde da je slušamo. Hvala Dino, izvoli. Izvoli momče, tvoj. Uvek je falila reč da ne odeš. Uvek je stajao sve dok ne dođeš. I nemam ni jedan dug pred drugima, a tebi dugujem sve jer nikada ne bi rekla to. Ti sve si mi od srca dala, stigla me je srećo moja, svaka tuga tvoja. Ja ću biti šta ću biti, a ti budi svoja. Život nema opravdanje, nemoj priznati na manje od ljubavi veće od života. Žiljak dodira tvog, moj orden je. U tebi prvo je sve i poslednje. I nemam nijedan dug pred drugima, a tebi dugujem sve jer nikada ne bi rekla to. Ti sve si mi sadala, stigla me je srećo moja, svaka tuga tvoja. Ja ću biti šta ću biti, a ti budi svoja. Život nema opravdanje, nemoj pristati na manje od ljubavi veće od života. Stigla me je srećo moja, svaka tuga tvoja. Ja ću biti šta ću biti, a ti budi svoja. Nemoj pristati na manje od ljubavi veće od života.
Nadam se da ste uživali, mi svakako jesmo, posebno sam uživala, sigurna sam i vi, kao što su i ovde naše kolege, kada je Tihomir Tepić odlučio još jednu pesmu da predstavi, još jedan kaver u našoj Grand Paradi. Čini mi se da zapravo i ta pesma onako jako se dopala publici na Instagramu, Tihomire. Mislim da se ta pesma generalno najviše i dopala ljudima na Instagramu, zato što ima neku specijalnu emociju i to su negde ljudi prepoznali i to najviše i nahvalili, ali meni je nešto neprijatno da pričam o sebi, tako da to preskačemo. Nećemo preskakati. Idemo na naše drage sponzore. Garni Hotel Tepić, tu je naravno kompanija Max Lab, proizvodi na bazi srebra. Ti ovoga puta dobila aktivni kiseonik i micralnu vodu. Hvala lepo, hvala najlepše. www.eapoteka.rs i naravno Jana mezoterapija. A tu su i naši prijatelji emisije. Vitaliso Venogel koji rešava probleme sa proširenim venama, otečenim i umornim nogama. Bine substancije vitalizuju kožu, smanjuju grčevi, pucanje kapilara. Pomozite svojim nogama. Uz Venogel vaše noge će biti lepe, lake i negovane. Tu je Net TV Plus za sve naše ljude u inostranstvu, jedini legalni distributer preko koga možete gledati više od 200 TV kanala iz Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Slovenije, Severne Makedonije i Crne Gore na svim uređajima uživo ili 7 dana unazad u okviru jedne pretplate bilo gde u svetu. Prijatelji misli Vitalisov Sports Cream koji se preporučuje kod reume, artritisa, spondilozu, lumbaga, išijasa i sportskih povreda. Sports Cream sadrži mešavinu prirodnih analgetika koji trenutno uklanjaju bol, poboljšavaju i ubrzavaju cirkulaciju. Volite se ljudi, to je prava stvar. To tako vam preporučuje. Čekaj i ova zmaj. Laku noć! Laku noć! Thank you.